Da, znate da imam blog i sad na tom blogu ja već 10, 11, 12 godina pišem, imam nešto, mislim, čitalaca, nešto pratilaca, nešto drugara blogera i gomilu prolaznika. I sad najodvratnije od svega, znači prošle godine sam časove, ove koje mi držimo kao online, držala javno. I sad, to mi je najodvratnije od svega što najčitaniji moji radovi nisu moje priče ili moje iskustva kad sam bila bolesna, što bi bilo dragoceno mnogima, nego su najčitaniji moji radovi mojih učenika, radovi, prepisotine koje drugi učenici u drugim školama prepisuju od mene, radove iz lektire i onda sam prestala da objavljujem javno moje radove, zato što ja neću da deca prepisuju od mene, a idu u srednju školu, da umesto da sami pišu, da sami stiču tu jednu rutinu čoveka koji je u stanju da napiše jedan tekst, a ne da crta slova, oni prepisuju od mene prokleta avlija, jedan pismeni zadatak mi je prepisan ja ne znam koliko hiljada puta. Pa majku mu, jel ti profesori znaju šta njihova deca rade uopšte?